temperatura vazduha jeste izuzetno hladna, ali na tlu je još hladnije par stepeni, tako da je na tlu negde minus 11-12 stepeni, koja je izuzetno za... Tako da se sve smrzava, kažem. So koliko uspela je da deluje, mislim da je za sad dobro stanje na svim putima koje mi održavamo. Uglavnom, negde su puti 100% suvi, a negde su polusuvi ili su čak i vlažne, posebno na sredinskoj strani gde su vlažne, ali dejstvom soli nisu ugrženi sa ledom, ali su i dalje klizavi. Danas da je plus temperatura, imali smo plan ovako izuzetno nizak, ne možemo izaći, ima taj hladan asfalt koji možda radimo, ne moram da palim asfaltu bazu za ta privremena krpljenja, to jeste postojeno do, ajde kažem, prolećnih dana, ali trenutno ne možemo da izađemo napolje. Ali čim bude plus temperatura, ja mislim da ćemo verovatno još i do kraja ove nedelje izaći, to ćemo krpiti prvo pravce na državnim putovima, jer oni su tada najbitniji, jer tamo se i veća brzina odvija, što se kaže, nego u samom gradu.